i dobrodošli nazad na moj kanal u Vlogmas broj 22, 23, nemam pojma. 9 sati je, nisam se ništa spavala, ne da mi se dić, ali kao znam kaj me čeka danas, napokon, pa je lakše, ali još bi spavala I vrijeme je da sad otvorimo sve preostale prozorčiće, pošto me neće biti. Koliko je ostalo? 21, 22, 23, 24, 4 još. Da vidimo. 21. Još neka krema, ok, to sam... nije. Predobro. Znači, drugačija linija od one kaj sam već dobila. Probiotics. Gel za čišćenje lica, kao čisti i tonira oči, lice i vrat. Ok, iako sam se sad umila i oprala zube, možda ću se vratiti i još jednom umit se s tim. Piše da se nanosi na mokru kožu, masira u lice i ispere. Za ujutro i za navečer. Fora, baš ću to sad ići odmah ispravati. Da vidimo 22. Iskak je sad lagan kad je prazan. Olovka. Za oči. Neće se fokusirati. Ok, nije bitno. Evo ga. Kind of. Neću sad isprobavati, uglavnom crna olovka za oči. To je bio 22. Iz 23 znamo već da je ispolak za nokte. Znači ili prozirni ili crveni, ne znam koji je točno bio tu, ali evo sad je prozirni. I zadnji dan, 24, da vidimo će taj biti najbolji. Neće. Ja sam kaj je to. Wow, kaj je ovo? Doslovno nešto je to. Bojim se, kaj je to? Nečemu zapakirano. Kaj? Ok, bilo je one folije, sad u papirnatom još. Nešto teško. Kao one guaša. Ok. Možda ipak mi se sviđa. Ja sam onaj svoj roller ostavila u Irskoj jer ga nisam ni koristila više. Ali eto, fora. Moram samo istražiti kako se točno ovo koristi. Doručak se peče. Sviđa mi se ovo za umivat lice. A ovaj guaša, malo sam probala to po licu, sad mi je sve crveno. Ne znam, to kao treba se ulje staviti, ja nemam nekako ulje za lice, ali dobro. Ok, ovo će biti malo drugačije pakiranje, jer sve zimske jakne imam u Irskoj. Ok, u jednoj ovoj crnoj novoj ću putovat, ali sve ostalo su mi tam. Imam aksice, imam još neke druge tenisice, imam pidžame, imam trenirke, tako da dosta stvari već imam tam. Tako da neću nositi ni pidžamu, ni ručnike. Uzet ću jedne čizme koje imam na sebi, još jedne tenisice, makar ni to mi ne treba. Uglavnom, ne previše stvari, čak imam jedne iste traperice koje imam tu, kupila sam namjerno dvoje. Tako da imam na oba mjesta, tako da uglavnom ništa special ovo pakiranje i svejedno znam da nikog nije briga. Pa ću vas pakirati, tako da opet ću ja to na ubrzano da bar nešto kao imam spremljeno. To jest, možda ni neću. Pokazat ću vam na kraju kad se spakiram jer stvarno ne znam je li ikog zanima mene po treći put gleda kako se pakiram. Idem si ja pustiti neki YouTube video i lijepo to u miru. Ili podcast ili kaj god. Kofer je zatvoren lijepo, bez problema. Ja ne mogu vjerovati da mi je ruksak prazan. Nema u njemu ništa. Toliko sam ponosna na sebe. A sad moram se brzo presvući i krenuti. Ok, spremna sam. Majica s kasnim rukavima, hudica, tajce, dole ću čizme još, ova jakna. Znači vani je sunce, mislim da ću se skuhat. Idem na bus, da se ne truckam opet s tim koferom i ruksakom, makar mi sad ruksak nije težak, ali da se ne vučem s tim 100 godina do busa sljedećeg, do željezničke stanice, autobusnog kolodvora, sve u jednom. Idem na bus, ovaj tu neki normalni, valjda se neću izgubiti, valjda ću uspjeti dobro doći. Uglavnom krećem sad na vrijeme,
Na kraju sam se ubrzala jer sam prvo bila prespora, mislila sam da imam više vremena. Još sam ja mislila snimiti video, jedan dodatni da imam, ali ništa od toga. Idem, krećem. Još moram ovo baciti da bacim smeće, ovo. Idemo. I ja se stvarno nadam da sam sve uzela. Sjetila sam se da nisam uzela putovnicu, ali dobro, sa osobnom sam se čekirala, tako da to je okej. I da, ne znam, valjda ništa drugo nisam zaboravila. Imam laptop jer razmišljala sam kao da mi treba možda neka bilježnica ili nešto za faks, ali ne, odustala sam od toga već od kad. Imam sve na laptopu, tako da tako ću učiti. Našla sam bus, sve okej. 11:15 je, u 11:40 tek mi je bus, tako da stići ću nekih 20 minuta ranije jer samo sad tu imam ravno još 5 minuta za hodat, super. Baš me opet neš zeza želudac, doslovno čudno mi je nekak od jučer na večer. Uopće nisam ujutro mogla pojesti, samo sam jedva taj jedan brusketić pojela, baš nije dobro. 12:10 je, stigla sam. Valjda sam preniska, pa senzor nije učito i nije mi otvorio vrata. Uglavnom presmiješno danas. Na ovom aerodromu samo 2 leta. U 13:30 za Madrid i u 13:35 za Dublin. Presmiješno fakt. Evo me u avionu. Sjedim samo pred dobro poluprazan je avion. Nadam se da me niko neće sad doći, ali činilo mi se koje da je ovo to ukrcavanje. A jak nije, ima još svuda mjesta, možemo se rasporediti da ostanem sama. Pričala sam malo s ovim Iricima jer su oni obadvoje na ovom letu isto. Bili su okej, jedan sjedi u 11. redu ispred mene, a drugi iza u 24. i obadvoje mislim da sjede sami. I mislila sam da sam izgubila mobitel. Nisam ga imala u torbici, u rukama, u džepovima, ništa. Ja sam se vraćala na security i rekli su mi kao da vratim nazad kao ruksak, da dođem s ruksakom pa da ga provedu kroz rentgen, vidjeli mi negdje u ruksaku, preslatki su. I onda sam samo otvorila ruksak i pronašla ga tamo jer uopće mi nije palo na pamet da bi ga tamo ubacila. I onda sam im išla javiti kao da se ispričavam i da je sve okej. Hvala Bogu da ga nisam nigdje izgubila, da mi ga neko uzeo, ali dobro, mali aerodrom i sve. Pa, ne znam, uglavnom to je to. Idemo prepuće u avionu. Jedno čekam. Isuse, ne znam gdje smo sad točno, morala sam snimiti ovaj predstav. Smiješno su da nije, znači ja želim samo sve. Evo, izeditirala sam to sad gdje sam snimila ovo, ne znam kako ne čujete. Odmah vjetar, idemo. Znači gužva je tu koliko ljudi čeka. Ivan došao, ja sam sad prošla ovo za osobne i gore. Evo kao zrak, kaj? Čekaj, kad ćeš se pojaviti. 5 sati je već, došli smo doma i Ivan mi je sad rekao da... Ivan mi je već kupio poklone za Božić i rekao je da se, nije baš sigurno da će mi biti dobro, misle da će mi biti preveliko i rekao je da sad mogu odmah otvoriti. Mislim, ne znam, kao malo mi je glupo jer tak i tako za 4 dana je Božić, pa svejedno ću otvoriti za Božić, već je to brzo, a kao mogu i tad onda poslije zamijeniti, a kao znam već otprilike kaj, ali ne skroz, a i on je isto svoje već dobio, tako da, uglavnom, otvorit ću sad. Prvo ova preslatka vrećica, ogromna, ali preslatki su mi ovi Medik i Jelen, Snjegović, Pingvinić. Sve je slatko. Ovo tu mi isto sliko već da mi je kupio, mislim da sam vam to možda i rekla. Ili sam rekla Kini Danielu, ali jedva čekam to da jedem. A ove tu isto, ove nisam još nikad probala, ove flips druge obožavam. I još puno tih flipza. A ovo da vidimo, ne mogu s jednom rukom otvoriti, onda ću vam pokazati. I evo prve, dobra mi je, fakat je dobar broj. Znači S je, ali stvarno nije mi uopće preduga. Znači, XS. Aha, mislim da si rekao S. Super, jer nije on skušao da mi to žene, naravno, tak nosimo to skroz do gore, ali jako fora, jer Jordan i točno mi sad paše uz one moje takve tenisice i sviđa mi se jako hudice, inače mrzim kad su one ogromne, kad ti do tu dođu, nekad je to okej, ali pošto sam ja mala baš i ne, a ova je baš taman, ali su kao malo veći rukavi, jako mi se sviđa i boja i sve.
I drugo, imamo ovo iz Hollister, ne znam sam ona rekla, vidio si isto znakić. Kako je drugačija boja na... Stvarno, baš sam htjela reći, Plavo izgleda. Sigurno se neće vidjeti dobro boja na kameri, ali neka je zeleno, plava, tirkiz, uopće ne znam kako objasniti. Znači ovo je XS isto koji i ona, ali ovo sam skoro zateknula. Malo je tu velika i ovako mi se tu gužva. Ali rekao je Ivan da postoji XS, tako da možda bi to išlo... XXS. Tako da možda bi to išlo probat, ali ne ako je baš puno kraća. Ne vidim da mi je kraća, ovako po dužini je ok. Samo ovo tu gore, ali dobro kad zategnem je ok. I hudice isto. Dobro, taj je malo duža, ali ok. Para. Znači, ja ovo nikad ne bi ovako uspjela zamotati, ovo je vrptačak gore, pre slatko. Ovo znam kaj je knjiga i jedva čekam da ju počnem čitati, pokazat ću vam koja. Nastavak, to je kao kaj je bilo prije It Ends With Us, ovo tu. I još ovo tu nisam znala kaj je bilo zapakirano, svijeća i rekao je sad da je jučer skužio da isto tako imamo doslovno pored kreveta veliku koju smo iskoristili skoro, ali nema veze. Fino miriše, tako da je to jedna božićna svjećica, ali mogla bi se ovo čak uzeti u Irsku. U Irsku? U Španjolsku. Jer htjela sam si kupiti neku božićnu, ovo bar znamo da dobro miriše. Preslatko. Aha, i voda. I ovo na ovoj vrpci je isti ovi čuljci ko na vrećici. Preslatko, stvarno sve. Evo ovo da vam snimim, kad sam Ivanu naručila njegov poklon, to bi vam on možda mogu pokazati u nekom drugom vlogu. I svoje poklone. Moj poklon? Da. Branje. A dobro, kad se opere u drugom vlogu. Na Best Secretu sam mu naručila par stvari i sebi sam tad naručila ovu kao Nike haljinu. Mislim ne za sad, naravno za ljeto. Fora. I ovu Vero Moda vestu, naravno ne haljinu, ali sad vam ovako pokazujem uglavnom. Da. I napokon moje tople aksice. U shop. Kaj? 10% ako troši preko. Isuse, idemo, pozove nas. Na neke stvari. Tolika je gužvetina u shopping centru, znači užas. Evo, još ekstra, na božićnu muziku, evo i uživo pjevaju sad. Slatko. Došli smo odmah da probam XXS. Mislim da je bolja. Ako je to isti model uopće? Čini mi se da je, ne znam. Ali gornji dio nisam sigurna da bi uzela XXS. Možda bi ostavila XS. Ovo je taj manji. Yes. I odmah za dobrodošlicu. Fina hrana. Zdrava jako, naravno. Nažalost nije bilo broj ovaj tu. U ovoj boji XXS. Tako da ostavila sam gornji dio taj XS. A zamijenili smo donji za ovaj kao sivkasto bijeli. Lijepo izgleda isto zajedno, pa ne mora uvijek biti tako kompletni. Onda mogu s drugim kombinirati. Uglavnom, toliko je lijepa, mekana trenirka, jako mi se sviđa. Jučer smo počeli gledati ovaj španjolski božićni film. Evo vidite, doslovno pogledali smo pol sata samo i zaspali. Zaspali smo 12:30 doslovno već. Tako da zaboravila sam vam odjaviti vlog. Tako da, evo sad. Nadam se da vam se svidio. Ako je, lajkajte, komentirajte. Pretplatite se na moj kanal ako već niste. I vidimo se sutra u novom.